Tako. Baš je cool, moj novi look. Šta kažeš, draga? Jesam li fancy? Fancy? Cool? Mama, kako to govoriš? Moderno, dušice, draga. Moramo biti in. Nećemo valjda biti starodavni out. Moraš da radiš na sebi. Da budeš u skladu sa vremenom u kojem živiš. Mislim da pre tebe toliko stranih izraza. OMG, MSM, zašto ja, ovako moderna majka, imam tako prostu ćerku? Sva si kao tvoj otac, dobro se i ne oblačiš kao on. A šta fali tati, on je bio vredan čovek, majster, on ti je sve ovo zaradio. Džaba mu, uvek je bio mastan i zarazan. Ne znam gde su mi bile oči, ali zato ti dobro otvori oči kada biraš za koga ćeš se udati. To je najvažnija investicija. Pa šta ima da brinem, imam svog dečka, Mitu. Mitu, samo ime kad mu čujem, tako prosto. Nećeš valjda da nam implementiraš nekog Mitu u porodicu. Ali on je baš lep, dobar mom. Lep! Nema ni auto, ni kuću sa bazenom. Ima dobru dušu. Dušu? Ha, ne treba mu duša, već preduzetnički duh. Šta da radi sa dušom? Dobar dan. Hi, Matthew. Šta sam rekla? Baš pričamo o tebi. Jesi li rekla mami da planiramo uvečanje? A da li si ti predao CV? CV, a zašto? Jao, što si primitivan, Mito. Pa danas ne možeš ni da se zaposliš ako nemaš CV ili portfolio. Nikad čuo sam to. E pa to je zato što se ne obrazuješ. A sada ljudi trebaju da se cijelog života obrazuju. To se zove celoživotno učenje. Cijelog života da učim. I šta imam od toga? Pa lijepo, sve to ti napišeš i staviš u portfolio, a na osnovu tih podataka bi mogli da te uzmemo u razmatranje da li si kompetentan za moju ćerku. Kompetentan? Kako su to izrazi? Prosvetarski Mito. Znaš da radim u prosveti, a ako prvo svoju okolinu ne prevaspitam i obrazujem, kako ću drugim? A toliki seminari i bodovi, ne želim da mi propadnu. Šta je ljudi? Pa pusti je, stalno ide po nekim seminarima. I sad je umislila ko zna šta. A ne, nisam ja to umislila. Dakle, Mito, imaš li digitalne kompetencije? A kompetencije za preduzetništvo? Ja vas ništa ne razumem. Imaš li kompetencije za celoživotno učenje? Koji su ti standardi, a koji ishodi? Da me ubijete, ja vas ništa ne razumijem. Trebao bi jedan prevodilac. Prevodilac? A misliš da nama daju prevodilca? I posle kažu, oni rade samo 2-3 sata. Miči mi se s očiju, ne razumeš mi šta su kompetencije. Ne možeš da uđeš u naš projekt. Morala bih i ob dva da pišem za tebe, da bi ti nešto shvatio.